Stvarno da idem, žur. Nigde ti ne ideš. Luninine su baš dobre, jako se lepo oblačem. Da, da. Znaš, meni je jako teško da se prilagodim na život u gradu, ali vi mi dosta pomažete. Ele, i ja imam Facebook, hoćeš me dodati? Možda kasnije. Halo. Kako bilo si na snežu? Luninine me ogovaraju i ti me ogovaraš. Šta lupetaš, Tanka? Lupetam, rekla si da se družiš sa mnom samo da bi saznala još stvari na osnovu kojih možeš da me odgovaraš. Rekla si da sam jadna, a nigde da sam seljanka. A ti kao nisi seljanka, nisam rekla ništa što nije istina. Koji je tvoj problem? Pričaš mi dosadne stvari i očekuješ da te slušam. Smaraš me, pogledaj se malo. Kako si dvolična? E, znaš šta, nema ja vremena za ovo, idem. Gledaj na zvar taka, bolje bi ti bilo da ne bežiš. Što ti sam džepo? Ništa, stvarno. Ništa. Ede par. Ap. Evo. Što ti sam drugom džepo? Pa ništa, nijem, stvarno, evo. Ništa. Lažiš, a? Pa ne lažiš, da! Ja sam rekao za ovo. Lađić. Postaneš prijatelj s nekima kao što smo mi. Ti nam se sama stojiš na putu. Ti si niža klasa. Nikada nećeš moći postaneš naš prijatelj. Ali ja se toliko trudim. Ma šta se ti je? Skloni se da sve ne vidim. Idi što pre. Si li videla ovo? Ja sam jadna stojanka. Treba da joj pomognem. Da li si ti normalna? Onda ćemo imati problema sa Lunom, Enom i Nimom. Pa šta ako ćemo imati problema? Jesi videla kako su se ponašale prema njoj? Jesam i. I, zar ne misliš da treba da ih pomognemo? Naravno da ne. Danante, ugrošamo naš status u razredu. I prijateljstvo sa tri najpopularnije devojke u našoj cijeloj školi, samo zbog neke tamo stojanke. Kako možeš da kažeš tako nešto? Kako možeš da budeš takva? Kakva? Ja u ovoj priči nisam loša osoba. Ja ništa loše nisam uradila. Zašto si tužan? Okljačkali su me. I istukli. Moji? Zašto? Ko? Jesi ih prijavio? Ne. Ti si prvo koji sam rekao. Ne, neću da uplićem drugi u svoje probleme. Tvoj problem o nasilju ne treba ćutati. To nije samo tvoj problem. Obrati se prvo prijatelju, on će ti sigurno pomoći. Upodstaći će te da ih prijaviš. Pa ne znam. Pa... A šta ako saznaju da sam ih prijavio pa mi se osvete? Ali ja, ako te nađu, a ti ih nisi prijavio, znači da mogu opet da se izvuku i ponovo će te napasti. Ali ako ih prijaviš, znači da taj napad nije na tebe prošao bez posledice. Pa nisam do sad tako razmišljao. Upravo si. Hvala ti. Evo, odmah ću nekom reći. Hvala ti puno. Nema na čemu, vidimo se. Ja sam kažem da moramo da mislimo na sebe same. Bare malo, ne možeš da ti igraš supermena i pomažeš svima koje su u opasnosti. Ja tebe ne razumem. A što bi to radila? Pa nije ona u nekoj opasnosti, nisu je tukle zrime sveta. Samo su rekla se ružno oblačene.
Koji tvoj problem uopšte? Moj problem je što si tako bezobzirna osoba. Pa šta koje nisu tukle i vređanje je nasilje, verbalno nasilje, a izbacivanje iz društva je socijalno nasilje. Kako možeš da kažeš da joj ništa nisu uradile? Znaš šta, ako ti hoćeš da igraš to Supermana i pomožeš tamo nekoj je jasnoj stojanki, tamo je zvoli. E pa i hoću. Nisam mogla da ignoriš ono što sam desila. To uopšte nije bilo u redu. Ja ne znam zašto su one takve prema meni. Ko da sam ja kriva što sam rođena na sebe? Ko da je to neki problem? Nije, zapamti to. Treba da budeš ponosna na svoje poreklo. Osobe kao što su njih tri to nikada neće shvatiti. Valjda si u pravu, ovde niko neće da se druži sa mnom. Možda jednostavno da ih ignoriš, to nije tako strašno. Jeste strašno, nasilje ne treba ignorisati. Protiv nasilja se treba boriti. Ali ja sam tek stigla i nemam nijednu prijateljicu. Ako ne pokušam da se sprijateljim s njih tri, neću imati prijatelje. Dok se njih tri ne promene, oni ti ne mogu biti prijatelji. Pravi prijatelji ne pričaju tako. A kako nemaš prijatelje? Pa šta sam ja? Tvoja prijateljica, Sara, posvađala ste se, zar zbog mene? Da, jer je htjela da ignoriše nasilje. Ljudi koji ignorišu nasilje i neće da pomognu su podjednako loši kao i sami nasilnici. Tužno je što to mnogi ljudi ne shvataju. Ti si tako dobra. Kako se zoveš? Tanja. Ajmo sad, profesorka.